Toku je tender koji treba da se realizuje u narednih 30 dana. Tender za opremanje škole u vrednosti od 90.000 evra. Počev od kancelarijskog materijala, opreme za PLC, hidrauličke dizalice, različitog materijala po profilima. 47 PC računara, ne znam, 4 interaktivne table i tako dalje. Znači, jedna velika količina opreme treba da stigne u tehničku školu. Takođe, grad je dao 800.000 dinara za kupovinu računarske opreme, to će biti računari i video dimovi. Takođe, grad je dao 938.000 za kupovinu opreme za varivanje, što će podići kvalitet nastave na mašinskim predmetima. Što se tiče projekta gde smo konkurisali, od Ministarstva pravde ove godine smo dobili 1.000.000 dinara za kupovinu novog automobila Fiat Panda, koji će se koristiti u saobraćajnim sferama, tehničko-automotivnom saobraćaju i vozač motornih vozila. Prošle godine smo takođe od njih dobili 20.000 evra za kupovinu CNC glodalice, industrijske Siemensove CNC glodalice. Pre toga smo nabavili industrijski CNC strug, imamo još desetak konvencionalnih strugova, tako da tehnička škola može da ta mašinska radionica izgleda kao fabrika. Mi nastavljamo sa opremanjem, imamo i sobstvena sredstva iz kluba, iz autoškole koju poseduje tehnička škola. Ta sredstva ćemo da koristimo da modernizujemo makete za elektrosmerove. Imamo i druge planove, mi nastavljamo sa opremanjem. Ali za kvalitet nastave, pored kvalitetnog kadra, je i potrebna oprema. Jer ta znanja koja stiču učenici u našoj školi moraju da budu primenljiva, moraju da budu naučena na savremenoj opremi, jer ih takva oprema čeka kasnije u poslu, kako bi njihovo znanje bilo što primenljivije i isplativije na kraju krajeva, kako bi što lakše našli posao, bilo posle srednje škole, bilo posle fakulteta. Da, možemo reći da nove generacije ne treba da brinu ako se odluče za srednju školu, tehničku srednju školu, je li tako? Tehnička škola je siguran izbor iz više razloga. Prvo zbog toga što je njihovo znanje operativno i potrebljivo. Jer na birovu imate veliki broj ljudi čija znanja nisu potrebna tržištu rada. Mi se trudimo da naša znanja budu upotrebljene u našoj školi i nema učenja na pamet. Znači, sve što rade, sve je upotrebljivo i sve je uvežbano na savremenoj opremi. Makete izgledaju tako, znači, ako vežbaju rade neku laboratorijsku vežbu na elektrosmeru, oni rade u maketi razvodnog ormana. Znači, ista takva oprema, sa čeka će ih kasnije na poslu. Ujedno je to odlična priprema za studiranje tehničkih fakulteta. Tako da to sve ide u dobrom smeru. Mi ćemo i nastaviti i sa edukacijom kadra i sa nabavljanjem što savremenije opreme. Tako da je zbog toga tehnička škola siguran izbor. I zbog toga je interesovanje za tehničku školu nevjerovatno veliko. Znači, pored toga što se svake godine u Pirotu, nažalost, broj učenika smanjuje, jedno odeljenje fali, svake godine se smanjuje. Interesovanje za tehničku školu raste. Recimo, ako analiziramo broj prvih želja, tehnička škola ima broj prvih želja znatno veći od broja prvih želja svih ostalih škola. Recimo, najtraženiji smer je elektrotehničar za informacijne tehnologije, gde je broj prvih želja 68, što znači da mi možemo da upišemo dva odeljenja, tako, koliko je interesovanje. Na drugom mestu je tehničar drumskog saobraćaja, gde takođe imamo mogućnost da upišemo dva odeljenja. Treće mesto je tehničar mehatronik, četvrto vozač i tako dalje. Prvo četiri mesta su mesta tehničke škole.